Godinu i po dana se bori da ih vrati kući. 5 meseci ih nije ni videla ni čula, poslednja 3 meseca nema čak nikakvu informaciju o njima. Esmu, Ajšu i Tarika je njihov otac Ejup Sabri Yunju u avgustu prošle godine oteo i odveo u Tursku. Turski sud je svaki put presudio u korist Slavice, ali su joj nadležni samo jedanput u maju dozvolili da vidi svoju decu. Kako je taj susret izgledao? Pa strašno emotivan. Jako emotivan. Čak najmlađe dete mi je rekao, mama, povedi me sa sobom, ja ću biti u koferu. Vraća mi osmeh na lice kad se setim tog susreta. Ta 2 dana su mi bila, su nešto što me drži sve ovo vreme u životu. Danas ne zna ni kako su, kako provode vreme, da li idu u školu, da li su gladna. Ne može ni da ih obraduje, ni da ih uteši. I ja ovom prilikom molim predsednika vlade, molim premijera, ministra spoljnih poslova, da ih ne imenujem sve, ministarku pravde, da upute pismo molbe svojim kolegama u Turskoj da se ovaj slučaj konačno završi i da se po svim presudama koje su donešene na Turskom sudu i kod nas vrati deca meni u Zagreb. Ali današnjeg dana, svaki radni dan sam ovde od 12 do 2 i čekam ili da me primi neko na sastanak ili da mi se deca vrate. Sud u Mersinu je na prvom ročištu doneo prvostepenu odluku kojom su deca vraćena Slavici. Na tu odluku otac je uložio žalbu. Predmet je vraćen na odlučivanje u Viši sud u Ankari i krajem maja njegova žalba je odbijena. U julu Ministarstvo pravde Turske je obavestilo Ministarstvo pravde Srbije da je otac uložio reviziju uz komentar da postupak neće dugo trajati jer nema osnova za ponavljanje. Poslednje informacije kojima raspolaže Ministarstvo pravde kada je u pitanju slučaj Slavice Burmazović, a koje su dobijene od strane Ministarstva pravde Turske, su da je njen bivši suprug napustio Tursku, da je otišao u Iran i da će biti lišen slobode na 6 meseci kada bude lociran zbog kršenja privremene mere. Ministarstvo pravde je trećem osnovnom tužilaštu u Beogradu, gde se vodi krivični postupak protiv oca, dalo instrukciju početkom novembra šta je potrebno za raspisivanje međunarodne poternice. Pored Ministarstva pravde u rješavanje problema uključeno je i Ministarstvo inostranih poslova. Iz MIP-a odgovor najavljuju za sutra.